toliko smo bili siromašni da smo, kad su išli moji roditelji kod vračare i rekli im da će dobiti trojke, odmah su prestali da vode ljubav i počeli da igraju loto. Ja kad putem iz Novog Sada za Beograd idem sa Niš ekspresom. Evo, nedavno je moj komšija otvorio kafanu, danas se gazde utrpio za imena kafana. Ono, kafana na opasnoj krivini se zove Posle sudara, kafana pored javne kuće, razvod braka. Moj komšija je otvorio kafanu, majka mu je bila balerina, Čale mu je bio režiser, sestra je bila glumica i nazvao je kafanu teatar. E sad ja razmišljam, deda mi je bio političar 30 godina, ujak carinik, šta ja znam, ujna je bila advokat u to vreme, ja rešim da nazovem kafanu Pljačka. Originalan naziv, ajmo društvo Pljačku večera, da, ajmo Pljačku, da. Pa ja napatim pivo 300 dinara, ovo je Pljačka, a da, došli ste u Pljačku. Onda dođe policija, zove komandir, gde ste vi? Evo nas u Pljački, komandir, rekao.